kao što sam vam već najavio, sa mnom u studiju gospodin Abidži Droj. A namaste bre. Namaste bre. Čuli ste ovaj dodatak bre. Mislim, gospodine Roje, vi ste se toliko domaćili ovde kod nas u Nišu za ovih 40 godina, kako kažete i sami, da čak jedete i junetinu. Da, ja sam Indijac iz Niša. Indijac Nišlija, poslednjih 40 godina. Hajde krenemo od tog samog početka. Kad ste došli u Niš, kako ste došli u Niš, šta se sve dešavalo? Ja sam došao krajem 69. godine, Titovo vreme, tad bilo razmena studenata između Indije i SFRJ-a. I došao sam da studiram medicinu, nažalost nisam završio. I posle sam se oženio, radim, živim, to je to. Pa da li su to žene Srpkinje krive što nije završio medicinu? Boga mi, pohvalio si mi se u razgovoru, znači, otud si ti bio disc jockey povremeno na medicinskom fakultetu? Pa to, bilo su tamo drugarske veče i tako dalje, tad su zvali drugarske veče. Tu i tamo sam zamenivao, a kad smo mi strani studenti imali smo žurku, tad se znalo da stalno ja sam disc jockey. I to je sve bilo svoje vreme. Evo, 69. godine, znači koliko to godine, preživeo si ovde sa nama sve, da kažem sa nama, preživeli su zajedno, znači sve, i raspad te Jugoslavije, i embargo, i bombardovanje, i tako dalje, i tako dalje. Boga mi, i da li ti dođe nekada se vratiš u Indiju ili si zavolao toliko ovaj naš Niš? Pa, sad sam već Indijac Nišlija. Da, pa imamo i ovaj pozdrav, a namaste u dodatak bre. Da, da, to tipično da bude srpski, niški. Niški ono, bre. Bre. Ništa, ovako, navikao sam se, ovde živim, da vam pravo kažem, ljudi me vole. Kad bilo bombardovanje, moj bivši direktor, on došao, kaže, hajde, kod da se preselim kod njega, celu porodicu, da me pazi, da čuvaju. Za vreme embargo, nestačice, uvek su pokušali, imao sam malo dete, i samo usluge da čuvaju za mene mleko, hleba, tako da. Ne mogu nikad da kažem nešto loše od Srbije u Nišu, jer uvek su me pazili. Pa Boga mi, mislim, ta ljubav između Niša, mislim, tebe traje dugo, zaista. Rekao si mi da, što se tiče ambasade Indije, da su oni rešili da tebe postave za konzula Indije ovde u Nišu. Ima predlog, jer bilo šta je iz ambasade nešto radi za Južnu i Srbiju. Oni me ne kontaktiraju, ja kao veza budem, ono što ne mogu direktno da kažem ima, ja to prenesem i iz jedne strane i iz druge strane, tako. Tako, konzul postoji predlog, ali do kad će da bude, ko zna. Pa dobro, to tako kod nas ovde, jel te, funkcioniše, malo se razlači. Pa dobro, to više indijska vlada treba da odlučuje. Sad čeka se, ko zna, vidjet ćemo. Dobro, rekao si mi da, ono, pored onih žurki gde si povremeno puštao muziku, da si nešto svirao za pokret nesvrstanih i tako dalje, da je tu bilo nekih interesantnih priča koje ti se ovako prisjećaš sad pred emisijom. Da, da, to je bilo u 74. bilo samit nesvrstanih u Šrilanki. I onda mi strani studenti koji smo bili u Nišu, Beogradu, su napravili jednu grupu, band. I imali smo neki program, poezije su čitali, na primjer, Radoš Bajić čitao poezije iz Nesvrstane zemlje, autori. Onda je Cena Janković, ona bila isto, zaboravio sam to bilo. A mi smo pratili, imali smo indijsku pesmu, ja sam svirao bubnjeve. Bilo to svoje vreme. Bilo je kao ono neko vreme, Boga mi, interesantno. Koliko stižeš da ispratiš, znači, sve ovo što se dešava kao u Nišu? Mislim, kulturu, umetnost, izlaziš, naravno, često te vidimo u kući čaja kod Neška i tako dalje. Koliko pratiš sva ta dešavanja po Nišu? Pratim dosta, ne pratim koliko stignem. Evo, idemo kod Neše, tamo čak i kuvam indijske hrane, tu i tamo, bar Nišli da vidi kakva je indijska kuhina, zdrava hrana, vegetarijansko, tu i tamo nekad kova. I onda ovamo lutkarsko pozorište na jedan privatni klub. Da, kod Manje, tako, klupče. Da, tamo i vidimo te stare naše pesme se puštaju, pevaju, sviraju. Jako mi se sviđa, tamo idem. Ovo sad što je bila Kupina film, to sam pratio isto. Da.
I tako. A boga mi, ne znam, morat ćeš da kao ozbiljnije kreneš da pratiš nišku scenu. Roj, znaš da je poslednjih godina Niš postao prestonica, što bi se reklo, muzike. Mi smo sad u onom delu kad preslušao malo listu, ovo, ja sam skratio listu na par, znači da kažem, tih stvari. Evo imamo, znaš, vidiš, ovo je spot Nevene Kragić, naše drugarice i stvar, mi plačemo, grupa Danilov doživlje Beč. Aj malo da pogledamo, znači mi ovu stvar i onda se vraćamo na studio i nastavljamo dalje priču o indijskom restoranu nekad, danas i u budućnosti. Čuli smo, mi plačemo, plaka smo boga mi ovih godina, a sad smo ponovo krenuli da se veselimo. A ja se sećam tvog indijskog restorana, sam plakao od onog čilija koji sam u Šiškebabu. Boga mi, mislim sad, kako je to radilo, zašto radilo, zašto se zatvorilo, ne znamo, ali tih dana koliko je radilo, boga mi, bilo je kao ono prava atrakcija. Ti si bio, da kažem, glavni kuvar indijskog restorana i vlasnik onog u Nišu. Jeste, bio sam suvlasnik, lepo je išlo, ali dobro. To, nameravaš da ponovo otvoriš indijski restoran? Ja, jeste, pokušavam nešto opet, valjda će da bude brza hrana, ne restoran, ali vidjet ćemo. Tražimo lokal, već smo počeli da radimo o tome. I to, ima puno zainteresovanja, ljudi me ne zaustavljaju na ulicu pa pitaju za restoran. Pa boga mi, ja sećam, znači tad svi su nešto dolazili, znači da probaju tu hranu. Koliko je na neki način slična možda, da kažem, niška hrana, indijska tradicionalna hrana, bar što se te ljutine tiče, što se tiče začina, ima nekih sličnosti? Jeste, ima. Ovamo ovaj deo dosta je začinjeno, vole malo jače hrana da bude. I oni traže, ali hvala Bogu, ne mogu oni kao indijsku ljuto da pojede. Kad sam uzimao narudžbinu, sam pitao kako hoćete ljuto ili ne, oni kaže ljuto, pa onda hoćete kažem, hoćete indijsku ili leskovačku. Pa Boga mi, mi se ovde hvalimo ljuto, ali ja neću da zaboravim. Znači, to ljuto bilo je baš ljuto. Pa dobro, to treba da se proba. Čili ima drugačije ljutne nego ovako paprika. I to ne traje dugo, jeste ljuta, jeste, ali odmah može da se popije za Coca-Colu ili tako nešto gazirano da se to vari i da bude... Ali dobro, ta ljutina traje nekih par minuta, i ako se popije voda, ipak bude još gadnije, jel? Bolje da popije nešto gazirano da se vari. Nešto što smo ono kao pričali, mislim, isto, pričali smo o Mahatmi Gandiju. On je pokrenuo, znači, čitavu priču, mislim, koje godine? 15. avgusta je, da kažem, jubilej, zapravo godišnica. 15. avgusta je oslobođena Indija, nezavisnosti, dan nezavisnosti. Od Engleza smo dobili. Znači, Mahatma Gandhi je pokrenuo te mirne proteste. Mislim, to je, da kažem, na neki način brend sa širom sveta, mirni protesti i tako dalje. Koliko je ta miroljubivost i dalje prisutna? Mislim, koliko je ta njegova reč daleko otišla? Šta? Znate šta, mi Indusi, po navici, po običaju, smo mirni ljudi. Volimo mirnim putem, sa osmehom, sa ljubaznosti sve da završavamo. Evo, onda možda ste videli joga i tako dalje, što se radi sve sa osmehom da bude. Osmeh otvara svaka vrata. Ljubeznost otvara. A sad, mi smo imali sa Englezima da bojkotujemo engleske stvari, da ne prihvatimo njihove stvari i na taj način mi smo oslobodili Indiju. Eto. Mislim,
U Indiji je prisutan taj život sa prirodom. Kažeš, joga, tu postoji, mislim, Hare Krishna i tako dalje. Koliko, mislim, primetio sam da je joga poslednje vreme, meditacije i tekako popularna je ovde kod nas u Srbiji. Da, da, ima puno. U Nišu isto ima. Uh-huh. Ja sam bio Art of Living tamo, uh-huh, kod Irene Paunovića. Da vam pravo kažem, 3,5 godine sam pio bromazepa. Aha. I kad sam počeo Art of Living, kod nje, treći dan ja sam prestao da pijem bromazepa. Pa nešto sam, ono, listajući današnju štampu, kao naišao na to, na članak da se u Srbiji toliko piju bromazepami i ti sedativi, da je to nešto strašno. Pa šta je sad sa tom meditacijom? Šta su to vežbe? Kako? To su vežbe. Postoje li priče kao to sekte i tako dalje? Koliko tu? Šta tu? Pa ne, to svaka religija, svaki čovjek može da radi. To su bile vežbe pločama, sam disanje. Uh-huh. Jer naša pluća 65-80% ne pokonzumira kiseonik, ne uzima. Uh-huh. I sa tim vežbama da mi oni daju disenje, da uzimamo više kiseonik, a kad imamo više kiseonik, krvi i ostalo se čisti i tako dalje. Znači, onako savjet... To je početak što sam ja učio, to mi pomagao. Onda ima druge vežbe za kičmu i za ostale bolesti. Hoćemo, znači, ovako da poručimo gledaocima i za kraj emisije, i za kraj razgovora, da udahnu, jel te, vazduh punim plućima, jel da? Da, da se široko nasmeju da, i da uživaju u životu, jel da? Da, da, da. Imate možda neku poslovicu indijsku, nešto da poručimo, indijansku, da poručimo našim gledaocima za kraj emisije? Jednostavno da uvek da imate osmeh na lice, osmeh pobeđuje sve. A kad ste nasmejani, vi neće da mislite negativno, nego pozitivno će da mislite. A kad je sve pozitivno, sve će da bude. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Dragi moji gledoci, a namaste bre, što bi rekao moj prijatelj Roj. To je pozdravna i za dobrodošlicu i za zbogom. Bilo je ovo 8. izdanje Nedeljnika samo subotom. Šanenilo programa, boga mi, uveselili su me i misice, bilo je tu koje čega. Ajmo da budemo nasmejani. Danas je Lazareva subota i pred nama je posljednja nedelja posta. Za sve one koji poste, preostalo još malo vremena do tog duhovnog pročišćenja, do Uskrsa sljedeće nedelje. Katolici već koliko sutra slave Uskrs. Kao što sam rekao na samom početku emisije, braći i sestre, zemljani, okrenimo se jedni drugima i pogledajmo se i nasmejimo se, jer osmeh pobeđuje sve. Mahatma Gandhi za kraj emisije, ist malo Indije i malo osmeha, malo pozitivne želje. Živim i bili prijatno i doviđenja. Ostanite na programu televizije.